Pozdrav ljudi, ja sam Pro Mihael Hare i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Tako je, kao što čujete. Evo, tu imamo neke stvarčice. Da se ne vidim nešto. A dobro, imamo tu. To imamo. Sad ćemo malo kamena kopati. I evo natrag, ja sam pauzirao dok sam kopao kamen. Evo kamena. Eto 20 i napraćemo. Sad mora ići ovako. To sad malo zeznuto odraditi. Evo vidite. Sad sam ja dolje i to ne valja. Evo ovo opet. Vidite što se sad napravi. Ala. I evo nas natrag. To smo gore napravili. Trebalo se još kopati.